otvoriš prozor, zišu, ono biste pikali za potrebu. Ja ne mogu da dođem sebi na... I was going to say that.
Oni su ga stavili dobro, znači očigledno, već svi znaju. Ajde mi se počeo. Thank you.
Christe Bože naš, miže
ponila, pa ja kažem ona ima... Eine leckere und eine weniger leckere. Bonja. Так, все, таку руку тримай.
Kažete da se potrudiš, ajde, potrudi se to. Doći će on u ovom kada. Dobro, mi smo jedan, što ne znači da je jedan.